Pozdrav Luksovci, dobrodošli u moj novi video. Ljudi, u današnjem videu ćemo pričati malo o novim autima u CPM, to jest šta je sve predloženo da se doda u CPM, koje auta trebaju da dođu sve u CPM, to jest pričat ćemo uglavnom o update-u, šta bi sve trebalo da dođe i tako. Pošto smo jučer radili video auta koja su izbrisana iz CPM, danas radimo video koja bi auta to trebala sve da se dodaju u CPM. Pa za početak tu imamo prvo ovo auto, znači koje je već napravljeno, ali čeka se samo update da se doda. To je ovaj Chevrolet Bel Air, znači stari Chevrolet. Evo tu vidimo više slika njega. Iskreno da kažem, i nije mi nešto u auto, ono, malo sam razočaran, ovo mi auto bez veze, volio bi više da dodaju malo ovi evropski auta, više Porsche, Audija i tako to, jer ova su mi auta malo dosadna. Evo vidite tu još slika ima, evo. Ali ne bunim se, nek dodaju, bukvalno nek dodaju auta, samo da ih ima što više, nebitno je to šta dodavaju, to je iskreno njihova volja. Ali eto, kaže, moja volja je da dodaju malo više evropskih auta, GDM i tako to. I eto ljudi, onaj, evo kako nazad izgleda. Tako da eto, to je ono auto koje je već napravljeno, koje će se sigurno dodat, a sad ćemo pogledati još auta koja su predložena, koja trebaju da se dodaju. Također ljudi, lupite jedan like na ovaj video i pretplatite se na kanal. Ljudi, još samo 100 subscribera nam fali do 9k, tako da bacite ljudi taj sub, pomozite mi da što prije dođem do tih 9000. I eto, drugo auto inače koje je predloženo u CPM, koje treba da se doda, jeste Ford GT, onaj novi, znači. Iskreno da kažem, volio bi da dodaju ovo auto, stvarno mi se sviđa. Onda imamo tu još jedno auto isto koje je sugestirano da se doda. To je Ford Fiesta RS, po meni jedno jako zanimljivo auto i volio bi iskreno da ga dodaju. I prelijepo izgleda i sve. I jedno baš dobro auto, to je Honda, Honda Civic Type R, stvarno prebrutalno auto, njega bi baš volio da dodaju. Tu je ovaj Nissan GT-R, ja mislim onaj kao stari, jel ne znam da li je GT-R, mislim da jeste, ali onaj baš stari, dobro za njega bi isto volio da ga dodaju, auto je dobro da se sredi. Tu nam je Audi RS7, ali imamo već, to jest RS, ovo ne znam je li RS6 ili RS7, prije reću da je RS7 prije, ali može biti, ne znam, iskreno RS6 i RS7 su skoro isti, ali uglavnom vole bi da ga dodaju. Limuzina Audi, da imamo jednu limuzinu, jel nemamo ni jednu limuzinu Audi, sve su karavani. I jedno auto, vjerovatno će ovo dodat, ovo već dosta su govorili da bi ovo auto trebali da dodaju, to je novi BMW M3, prebrutalno auto, iskreno, ovo bi najviše volio da dodaju, stvarno mi se baš sviđa auto, za tuning, za sve bukvalno. Tako da, bilo bi mi jako drago da dodaju ovo auto i ja se vrlo nadam da će dodati ovo auto. Dalje imamo novu Chevrolet Corvette, isto je jedno prelijepo auto, baš mi se sviđa, volio bi da ga dodaju. I eto, i da vidimo na kraju, imamo ovu Mazdu, ali iskreno i ovo mi baš nije neko auto, tako da bilo bi mi svejedno da li će ovo dodati ili ne, jel imamo već dva slična ovakva auta. I za kraj Mercedes, mislim da je ovo CLS, stvarno odlično auto, baš bi volio da ovo dodaju, jel fali
još Mercedesa, baš ima malo Mercedesa u CPM, tako da vole bi da dodaju još Mercedesa, jel bukvalno BMW-a imate desetak, a Mercedesa 2, 3, 4 ono maksimalno, tako da vole bi da dodaju te Mercedese. I to je to, ovo, meni se sviđa ovo auta što su predložene, ja se nadam da će dodat, a sad ću vam pokazati još, jel nije to sve što se treba dodati. Onda dalje imamo još jednu, mislim da je ovo, ovo je Toyota, ja samo ne znam tačno kako se zove, ne znam da li je ovo Toyota Celica ovako nešto, ali uglavnom je Toyota i sviđa mi se i ovo auto, GDM je onako, tako da volio bi da ga dodaju. Dalje imamo Teslu, iskreno predloženo je već dvoje ili troje Tesli, tako da volio bi da dodaju Teslu, da imamo i električna auta u CPM, tako da bilo bi mi jako drago da to dodaju. Dobro, Mercedes sam vam već pokazao. I tu je BMW M3, ali limuzina. Limuzina, tako da sviđa mi se. To jest nije M3, ovo je petica, BMW M5. Ja sam pogriješio, iskreno brutalno auto. Baš bi volio isto da ga dodaju, ali eto, da vidimo dalje. Iskreno ne znam ni ja, ljudi, jesam li pogriješio, da li je ovo M3 ili M5. Ispravite me u komentarima ako griješim, ali mislim da je ovo trica. Dobro, dalje imamo Porsche Taycan, što bi iskreno baš volio da dodaju. Ovo auto mi se baš sviđa i baš bi volio da ga dodaju. Nema se puno šta pričati o njemu. Dalje imamo Teslu, onaj kao roadster. Tako da ne znam, meni bi bilo svejedno da ga dodaju. Dalje imamo Pagani Zondu i volio bi da Paganija dodaju, jer nemamo ni jednog Paganija u igrici, tako da volio bi da ga dodaju. Dalje imamo isto ovaj Cadillac novi, tako da mislim da je ovo Cadillac, jeste. Volio bi isto njega da dodaju, ovog novog, ali eto onaj. I imamo Subaru Imprezu, to jest ona neka, koja je ovo sad godina, ne znam, 2016. ovako. Tako da, volio bi, pa ne znam iskreno u stvari da vam kažem, volio bi da dodaju one malo starije Imprece, to jest ima jedna starija, ona Havkai, volio bi da dodaju prije Havkaja onu jednu generaciju, tako da iskreno i ne bi baš nešto volio da dodaju ovog Subarua, jel nije mi nešto, ali ne bi se ni bunio i da ga dodaju, ali eto. To je to, sad ćemo vidjeti šta još je predloženo. Također, ljudi, u novom update-u bi trebalo da dođe nova off-road mapa, kao što vidite, tu su slike. Evo, vidite, stvarno ovo, kad dodaju ovo će biti stvarno brutalno, vidite, kao šuma, baš mi se sviđa. Već vidim da je dobro odrađeno i trebaju da dodaju Ford Mustanga starog, tako da jako zanimljivo auto, evo tu su neke slike, sviđa mi se baš. Nemaju baš puno slika od off-road mape, vjerovatno to developeri malo kriju, žele da nas iznenade u update-u. Isto kao što je bilo recimo za City 2 mapu kad su dodavali, nigdje nisu se pojavljale slike, niko nije ništa znao i tek kad je došao update mi smo saznali za taj grad, jel? Tako da, drago mi je zbog toga što malo kriju slike, onda kad izađe update tu nas iznenade svime da mi istražimo sami bukvalno šta je sve novo došlo, tako da eto, Ford Mustang ovaj sviđa mi se, tako da eto, idemo da vidimo šta još treba da dođe. Također, ljudi, treba da dođe jedan prelijep Jeep, to jeste BMW X7. Kod Mase Habdula na kanalu je bilo glasanje za 4 vrste džipa, to je bila neka
Toyota, ne znam tačno koja sad auta bila i bio je tu BMW X7 i BMW X7 je dobio najviše glasova, to jest preko 20.000 glasova i mislim da bi trebao da BMW X7 dođe u CPM, tako da to će nas svi obradovat, prelijep stvarno Jeep. Mafijaški onako i sve, tako da volio bi da ga dodaju, drago mi je da će ga dodati i znači evo Mase Habdul je rekao da je to auto imalo 20.000 glasova i treba da se doda, tako da najvjerovatnije da ćemo gledati X7 u narednom update-u, tako da drago mi je zbog toga. I ljudi, to je to za ovaj video, ja se nadam da ste uživali, ako jeste lupite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!